25. maja istaknute su preliminarne liste za upis dece u novu radnu godinu u predškolskoj ustanovi Perković-Entijević. Prema postojećoj listi u vrtićke grupe raspoređeno je 369 dece, dok je njih 160 ispod crte. Za njih će roditelji imati pravo na žalbu od 25. maja, praktično dana kad su izašle liste, do 2. juna. I 18. juna će, pošto će rok za odgovor na žalbe biti 2 nedelje, 18. juna će izaći konačne liste za predškolsku 2015/16 za upis dece. Prema iskustvu iz prethodnih godina, žalbe su u 90% slučajeva rešavane pozitivno, to jest u korist roditelja. Mi i neposredno pred i posle septembra, na osnovu koje sklopio ugovor, gde se možda menjala situacija u grupama, gde se očekuje manja dolaznost, gde prosek pokazuje manju dolaznost, pokupimo decu. Praktično, predškolska ustanova Perković-Entijević i Obrenovac je karakterističan po tome što mi, dakle, negde do oktobra svu decu sa konkursa gde su oba roditelja zaposlena, to nam je iskustvo govori za ovih prethodnih godina, što se kaže, rasporedimo u naše objekte, to je vrtiće. Međutim, iz obrenovačke predškolske ustanove podsećaju roditelje čija deca nisu raspoređena da na raspolaganju imaju i druge objekte na području opštine. Jer iskustvo nam govori da ukoliko protokom određene količine vremena stvore se uslovi da se dete prebaci gde mu je bila prvobitna želja, a iskustvo nam takođe govori da se deca adaptiraju u tim objektima u tim vrtićima gde smo mogli da ih smestimo i da onda i ne žele da se za one koje su prvobitno aplicirali za vreme konkursa. Žalbe na preliminarnu listu roditelji bi trebalo da podnesu na onom mestu gde su se i prijavili za ovogodišnji konkurs.